Poštovani gledalci, dobar dan. Pozdravljam vas u ime Hronike nacionalnih manjina. Moje ime je Jasmina Pešić, a u nastavku ćete pogledati. Zatražena revizija akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić izjavila je da neće biti revizije akcionog plana. Koordinacija i Zukorlić razmatrali probleme izučavanja maternjeg jezika. Predstavnici nacionalnih saveta i pokrajinskog sekretarijata raspravljali o realizaciji nastave izbornog predmeta. Gost Hronike je Suzana Kujundžić-Ostojić, predsjednica Nacionalnog saveta Bunjevačke nacionalne manjine. Nova generacija studenata na Evropskom kolegijumu u Novom Sadu. Obeležen 95. rođendan Bunjevačkog kola. U Novom Pazaru završeni književni susreti pisaca Family. Održana peta trka češko-srpskog prijateljstva. U Nacionalnom savetu Bošnjačke nacionalne manjine u četvrtak 13. oktobra održana je konferencija za medije na temu revizije akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina. Na konferenciji se medijima obratio predsedavajući koordinacije dr. Sulejman Ugljanin, koji je istakao da akcioni plan u procesu izrade nije uvrstio bitne predloge nacionalnih saveta nacionalnih manjina i u sebi ne sadrži ključne obaveze države Srbije prema nacionalnim manjinama. Kako je rekao na konferenciji za medije, akcioni plan je usvojen u manjkavoj proceduri i nije razmatran od strane Saveta Republike Srbije za nacionalne manjine, koji čine predsjednici svih nacionalnih saveta, 6 ministara i predsjednik vlade. U akcioni plan također nisu uvršteni predlozi nacionalnih manjina pristigli tokom javne rasprave. Iz tog razloga koordinacija nacionalnih saveta smatra da je takav akcioni plan za ostvarivanje prava nacionalnih manjina nelegitiman i potrebna je njegova revizija. Koordinaciju i sve nacionalne savete posebno opterećuje činjenica da zakoni koji regulišu pitanje nacionalnih manjina u Srbiji nemaju ni jednu obavezujuću normu, niti kaznenu odredbu. Iz tih razloga nacionalne manjine nailaze na česte, nepremostive prepreke u komunikaciji sa državnim organima, lokalnim samoupravama i drugim institucijama i organizacijama. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnarić izjavila je da neće biti revizije akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina, koji je inače deo poglavlja 23 u pregovorima za pristupanje Evropskoj uniji. Ne postoji razlog za reviziju akcionog plana, rekla je Brnarić novinarima u Palati Srbija, posle sastanka sa predsjednicima nacionalnih saveta nacionalnih manjina, održanog 21. oktobra, kome nije prisustvovao Sulejman Ugljanin. Ministarka je naglasila da je taj plan rađen u jednoj inkluzivnoj grupi, širokoj, transparentnoj i sa opštim konsenzusom. U izradi akcionog plana su, kako je pojasnila, učestvovali predstavnici 21. nacionalnog saveta nacionalnih manjina, uključujući i predstavnike Bošnjačkog nacionalnog saveta, koji su se kasnije sami isključili iz daljeg rada. Taj akcioni plan je rađen po svim standardima Evropske unije, prevazišao je neke standarde Evropske unije, rađen je u saradnji sa OEPS-om, gde je rukovodilac radne grupe bio ekspert iz Saveta Evrope, rekla je Brnabić. Konstatujući da u svakom akcionom planu postoje komentari da neke stvari mogu ili ne mogu bolje, ministarka je zaključila da ne postoji razlog da se ide na reviziju tog dokumenta, jer to ne bi bilo fer prema ostalim nacionalnim savetima, te da je sada neophodno da se svi napori usmere ka njegovoj punoj realizaciji. Jene Hajnal, predsjednik Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine i zamjenik predsjednika koordinacije nacionalnih saveta, naglasio je da prioritet treba da bude upravo realizacija akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina, a da konkretne probleme treba rešavati kroz dijalog. U vezi sa tim ocenio je da je sastanak bio veoma koristan sa aspekta definisanja metodičkih i finansijskih kategorija za praćenje implementacije akcionog plana. Sastanku u Palati Srbija prisustvovali su, pored predsjednika Nacionalnih saveta nacionalnih manjina, i poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković i vršilac dužnosti direktora Kancelarije za ljudska i manjinska prava Suzana Paunović. Predstavnici koordinacije Nacionalnih saveta nacionalnih manjina sastali su se 11. oktobra sa predsjednikom odbora Skupštine Srbije za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo Muamerom Zukorlićem.
Koordinacija koju čine Svetlana Zolnjanova, Vitomir Mihajlović, Aniko Jeras i Darko Sarić-Lukindić, zajedno sa Melanijom Rimer, predočili su odboru aktuelne probleme iz oblasti obrazovanja. Poseban akcenat su stavili na potrebe promjene položaja predmeta maternji jezik sa elementima nacionalne kulture. Sastanak je inicirala republička poslanica Olena Papuga, a na sastanku su bili prisutni i predstavnici albanske, hrvatske, rusinske i slovačke manjine. Dogovoreno je da će biti organizovana posebna sednica odbora na kojoj će se govoriti o potrebama promjene položaja maternjeg jezika kao i o položaju manjinskog obrazovanja u celokupnom sistemu obrazovanja. Potpredsjednik pokrajinske vlade, pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine nacionalne zajednice Mihalj Njilaš u ponedjeljak 17. oktobra u zgradi pokrajinske vlade otvorio je sastanak na temu maternji jezik sa elementima nacionalne kulture, realizacija nastave izbornog predmeta u osnovnim i srednjim školama. Ovaj sastanak inicirali su Koordinacija nacionalnih saveta nacionalnih manjina i Nacionalni savet slovačke nacionalne manjine. Sastanku su prisustvovali predstavnici nacionalnih saveta mađarske, slovačke, rumunske, rusinske, hrvatske, bunjevačke i češke nacionalne manjine, kao i državna sekretarka Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Ana Marija Viček. Na kraju sastanka predloženo je da se sastavi predlog sa smjernicama za poboljšanje nastave maternjeg jezika sa elementima nacionalne kulture. Pre svega, trebalo bi konkretno definisati minimalni i maksimalni broj učesnika u jednoj grupi, kao i maksimalni raspon uzrasta učenika u jednoj grupi, maksimalno 3 razreda, te ustanoviti to da časovi budu u zvaničnom rasporedu časova škole. Također, trebalo bi podržati predlog Nacionalnih saveta da odbori za obrazovanje u saradnji sa izdavačima obezbede kompetentne autore, prevodioce, lektore i recenzente, koji bi u optimalnom vremenu mogli da pripreme adekvatnu udžbeničku i dodatnu literaturu i druga nastavna sredstva radi što bolje realizacije nastave ovog nastavnog predmeta. Današnji gost Hronike je gospođa Suzana Kujundžić-Ostojić, predsjednica Nacionalnog saveta, Saveta bunjevačke nacionalne manjine. Gospođo Kujundžić-Ostojić, dobar dan i dobrodošli u Hroniku. Dobar dan i bolje vas našao. Hvala na pozivu. Kako biste opisali bunjevačku zajednicu i koja bi bila prva asocijacija na bunjevačku zajednicu? Pa za mene kao pripadnika bunjevačke zajednice svakako naš maternji govor, odnosno štokavska ikavica. Za nekog drugog ko nas zna manje, više nas prepoznaju po narodnim nošnjama koje su vrlo bogate, šarolike, po igrama folklornim, po kolima i tako dalje, ali mi naravno želimo i voljeli bismo da nas više i bolje upoznaju svi stanovnici Srbije i šire i da u principu pokažemo bogatu kulturu koju imamo. Lepo. Odmah smo sve zamislili, boje i ostalo što ide uz vas. A eto sad na početku baš da pričamo malo o problemima, s kojim se problemima susreće bunjevačka zajednica, a sa kojima pak nacionalni savet. Pa ostaću možda negde na tragu tog prvog i ovog drugog vašeg pitanja. Dakle, bunjevačka zajednica je specifično po tome što je smeštena u dva grada. Najveći deo stanovništva bunjevačkog živi u Subotici i nešto malo u Somboru. Nekada nas je bilo sasvim mnogo i u teritoriji Južne Ugarske, dakle tamo do Baje i tako dalje. Taj predeo se zapravo istorijski zove Bajski trokut. Problemi koji su vezani za bunjevačku zajednicu vezani su u principu za sve zajednice u Republici Srbije, a to je jednostavno od umiranja stanovništva, odlaska u inostranstvo, težak pronalazak posla i tako dalje, ali svakako i jedna istorijska činjenica koja se dogodila 45. godine, odnosno dekret koji je tada Tito doneo, još rat nije bio ni završen, govorim o Drugom svjetskom ratu, kada su svi bunjevci trebali da se izjasne kao Hrvati. 1918. godine na ovom prostoru o kom sam govorila bilo je 84-85 hiljada bunjevaca. Danas, u ovom današnjem vremenu, nas ima izjašnjenih svega 16,5 hiljada. Dakle, problemi naše zajednice nekako se prostiru i dalje u istoriju, a neke od tih posljedica nosimo i danas. Ali se sa svima nosimo vrlo hrabro, rekla bih. O Nacionalnom savetu?
Nacionalni savjet kao takav, ovo je treći saziv. Mogu reći da radimo sa jednom troprocentnom većinom. Mislim da je to sasvim solidno i mislim da svakom nacionalnom savjetu da je dobro da ima i dobru i jaku opoziciju, koju mi naravno imamo. Trudimo se da s onim sredstvima koja dobijamo od Republike Srbije i od pokrajine, nešto vrlo malo od grada, malo zato što nas više nema čak ni 10% u Subotici, pa onda neka prava koja smo nekad imali, nažalost, više nemamo. Dakle, sa tim sredstvima mi se trudimo da radimo kako možemo. Specifična smo nacionalna manjina i po tome što je za nas Republika Srbija matična država, dok većina ostalih nacionalnih manjina ima pomoć i drugih svojih zemalja. Dakle, kod nas je u pitanju jako puno volonterskog rada, jako puno ljubavi prema onom što jesmo i truda da bi to što uradimo bilo vidljivo i prepoznato. Nedavno su predstavnici Nacionalnog savjeta Bunjevaca predali Pokrajinskom sekretarijatu za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama inicijativu koja se odnosi baš na asimilaciju Bunjevaca od 1945. godine. I recite nam nešto više o toj inicijativi, kakve su reakcije u nadležnog sekretarijata pre svega, naravno. Dakle, dotakla sam se te teme. Da. Malo čas, prosto je teško opisati bunjevačku zajednicu i danas i nekad, a ne dotaći se nečega što je, ja bih rekla, svakako presedan. Ne znam ni za jedan narod na ovim prostorima da mu se tako nešto desilo. Mi smo 2006. godine pokušali da se sa istom inicijativom, tadašnji saziv ili uopšte politička konstrukcija u pokrajini nije imala razumevanja za to. Ja verujem da će sada imati. Što se tiče sekretarijata, mi smo odneli taj, rekla bih, inicijativu, ne bih rekla zahtev. Odneli smo, koliko smo mi do sada informisani, dakle to ide sad svojim tokom i ja očekujem da će to biti sve u redu. Šta je inicijativa i šta je poenta te cijele priče? Naravno, mi danas možemo da se izjašnjamo kao Bunjevci i ta odluka, prosto nju je vreme izbrisalo, ali pošto je odluka donešena u istoj toj sali pre 72 godine, pošto je to sad telo koje je nastalo nakon onog vremena i tako dalje, postoji nešto što se zove moralna satisfakcija. I čini mi se da svaki pošten i redovan čovjek, što bi mi Bunjevci kazali, teži ka tome. Bilo je toliko rehabilitacije raznih ljudi, raznih događaja i tako dalje. Mi smatramo da kao narod isto to zaslužujemo. I da bi bilo lepo kad bi neko posle toliko godina rekao: izvinite, to nije trebalo da se desi i to je akt nasilja i to je akt asimilacije, to je jedino što mi tražimo. Mi ne možemo tražiti ni povlačenje, rekla sam zbog čega ne, ali jedan takav odgovor dobiti mislim da smo zaslužili. I ono što se nadovezuje kao logično pitanje, da li smatrate da Bunjevci da li imaju ista prava kao ostale zajednice? Pa ja bih rekla da prava postoje, dakle zakoni postoje, ali kad mi krenemo ka tome da ostvarujemo ta prava, onda je naš put obično malo duži i zaobilazni. Kako je pitanje sa medijima? Koliki je broj medija gde se oglašavate? Imamo naše medije na našem maternjem jeziku, naravno to nisu kompletni mediji, dakle imamo naše novine koje mesečno izlaze, Dečiji list, još uvek se borimo da imamo i list za mlade, što je izuzetno bitno i važno, sve su to mesečnici. Zatim imamo naš web sajt, imamo radio emisije koje onda emitujemo na lokalnim radio stanicama, s obzirom da je Radio Subotica eto pametno ugašena, više nemamo prostor gde bi se to radilo i moglo. Imamo TV emisiju na RTV Vojvodini, jednom u dve nedelje, jer ide repriza, pola sata. Ja bih voljela kad bi bilo mnogo više i bilo bi potrebno, ali to je trenutno ono što imamo. Da li imate neki predlog kako bi, na primjer, neki zajednički projekat mogući svih manjina ili većeg dela, kako bi se više govorilo o manjinama? Znate kako, o manjinama se na lokalu, svako na svom lokalu je donekle zadovoljen. Dakle, nikad ne možete biti u potpunosti zadovoljni jer treba nešto da širite, da radite i tako dalje. Dakle, rekla sam, lokal kod nas je sad malo tako razoren zbog ovog novog zakona o informisanju, ali se negde nadam da će se naći neka spona i nešto rešiti. Što se tiče pokrajine, mislim da su oni
S obzirom na našu brojnost, s obzirom na brojnost svih nacionalnih manjina koje tamo postoje, mislim da oni to sasvim solidno rade. Ali kad dođemo do javnog medijskog servisa, onda mislim da je to nešto sasvim drugačije i tu se informiše, barem kad smo mi u pitanju, dakle po principu senzacionalizma, odnosno samo kad je nešto ekstrem, kad se nešto dešava i tako dalje, mislim da to nije dobro, jer onda ljudi prosto kad čuju za Bunjevce, a nažalost danas ima mnogo ljudi koji više ne znaju ništa o ovoj nacionalnoj zajednici, onda negde u svesti ili podsvesti to povezuju sa nekim stvarima koje definitivno nisu vezani za nas. Mi smo jedan vrlo, vrlo pitom i dobar narod ravničarskog karaktera, ali dinarskog porekla. Hvala vam što ste bili gost Hronike nacionalnih manjina. Hvala na pozivu. Nova generacija studenata na Evropskom kolegijumu u Novom Sadu. Pataki Rebeka a következő 4 évben inkluzív oktatást tanul majd az Újvidéki Orvostudományi Karon. A Péter Révei első éves a Magyar Nemzeti Tanács szerb nyelvi felkészítő képzése során járt először az Európa Kollégiumban. Az akkor szerzett tapasztalatok alapján úgy döntött, pályázik az intézményben való lakhatásra. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz az itteni élet, ugye új környezet, de kíváncsian várom a folytatást. Rebeka szülei úgy vélik, az Európa Kollégium biztonságos hely lányuk számára. Rebekának volt szerencséje már itt ezt előbb meglátogatni, lakott is itt egy-egy alkalommal, egy-egy napot, így aztán végül is rábíztuk a döntést, támogattuk, hogy ide jöjjön. A gólyákat beköltözésükkor ünnepi műsorral fogadták, majd a szerződéseket is megkötötték az első évesekkel. Új tanév, új esély, és én azt hiszem, hogy látva ezt a programot, látva a lelkesedést, és látva, hogy hányan érdeklődnek a kollégium iránt, azt hiszem, hogy minden álmunk, vágyunk teljesül. Egyedül csak azt tudjuk kívánni ilyenkor az induló fiataloknak, hogy erő, egészség, lelkesedés és tudás és sok-sok öröm és boldogság járjon ezzel a most kezdődő tanévvel. Pásztor István, a tartományi képviselőház és a VMS elnöke az esemény kapcsán elmondta, a politika és a közélet legfontosabb feladata biztosítani az itt élő fiatalok számára a jövőt. Szerinte erre kiváló példa az Európa Kollégium. Rengeteget dolgoztunk azért, hogy ez a kollégium létrejöjjön. Azt gondolom, hogy olyan föltételeket biztosít az ösztöndíj programmal párhuzamosan, amelyik azt tudja eredményezni, hogy aki szorgalmas, akiben tehetség van, akiben tűz van, az független attól, hogy olyan otthon milyen anyagi körülmények vannak, be tudja fejezni egyetemet. Schneider Sára Ildikó, az intézmény igazgatója bizakodóan tekint a következő tanév elé. Majdnem dupla annyian jelentkeztek, mint tavaly ilyenkor, tehát mondhatjuk, hogy a kollégium egyre népszerűbb, és én azt gondolom, hogy ehhez a népszerűséghez mindenképpen hozzájárult az is, hogy a tavalyi évünk nagyon sikeres volt. Az ünnepi fogadáson részt vett Szilágyi Péter, Magyarország nemzetpolitikáért felelős helyettes államtitkára. Kiemelte, az anyaország továbbra is támogatni fogja az Európa Kollégium működését. Magyarország kormánya továbbra is támogatja az intézmény működési költségeit finanszírozza, úgyhogy a pénzügyi támogatás biztosított, itt már csak tanulni kell a hallgatóknak. Az intézményben most 107 első éves egyetemista költözhetett be, a második pályázati kört októberben írják ki. Udruženje građana Bunjevačko kolo iz Sombora svečano je obilužilo nesvakidašnji jubilej. 95. rođendan je jubilej koji retko koja organizacija ili udruženje ima. Bunjevačko kolo su 1921. godine osnovali Bunjevci, učesnici Velike narodne skupštine u Novom Sadu, koji su dali svoje odlučne glasove da ovi krajevi pripadnu Srbiji radi ujedinjena u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Oni su bili osnivači Bunjevačko-šokačke stranke koja je na izborima za ustavotvornu skupštinu 1920. godine imala duplo više glasova, čak i od vladajuće radikalne stranke. Upravo ta bunjevačka elita su osnivači Bunjevačkog kola, čiju tradiciju nastavljamo radom u današnjem udruženju, istakao je počasni predsjednik Udruženja građana Bunjevačko kolo Đuro Bošnjak. Pozdravnim ričima i čestitkama članovima udruženja svečanost je otvorio predsjednik Dejan Parčetić. O radu i planovima Bunjevačkog kola govorili su
potpredsjednica Aleksandra Medurić, Kalčan i potpredsjednik udruženja Aleksandar Bošnjak. Prigodan kulturno-umjetnički program pripravile su pivačke grupe Gradskog kuda Ravan grad, učenici osnovne škole Bratstvo i jedinstvo i somborski tamburaši. U okviru proslave svečano je otvorena izložba umjetničke fotografije Petra Zamba, rukovodioca fotosekcije u udruženju. Nakon svečanosti, druženje članova i gostiju nastavljeno je uz prigodan koktel. U Novopazarskoj biblioteci Dositej Obradović završeni su književni susreti pisaca nacionalnih manjina Srbije pod nazivom Family. Ovaj jedinstveni događaj koji je bio organizovan i tokom prošle godine okupio u Novom Pazaru eminentne književne stvaraoce pripadnike albanske, bugarske, hrvatske, rusinske, mađarske i bošnjačke nacionalne zajednice. Cilj književnih susreta pisaca nacionalnih manjina Srbije jeste da afirmiše i podstakne književno stvaralaštvo pripadnika manjinskih zajednica. Prisutni na završnom okupljenju su imali priliku da čuju odabrane stihove i odlomke romana učesnika Edvina Sugareva, Gabora Viraga, Dragoljuba Ackovića, Orčika Rolanda, Zlatka Pangarića, Rista Vasilovskog i Velimira Kostova. Jedan od pesnika domaćina, Zehnija Bulić, kaže da je značaj ovakvih susreta što razbija književnu getoizaciju, prevazilazi granice u komunikaciji i kulturi. Pesnici domaćini bili su Enes Halilović i Zehnija Bulić, a specijalni gost književnih susreta pisaca nacionalnih manjina Srbije bio je direktor Zavoda za udžbenike Dragoljub Kojičić. Ove književne susrete podržali su grad Novi Pazar i Ministarstvo kulture. U cilju podizanja svesti kod dece, omladine i njihovih roditelja o važnosti fizičke kulture i usvajanja zdravih stilova života, Škola Plus organizovala je ove godine peti po redu biciklistički karavan pod nazivom Trka češko-srpskog prijateljstva pod pokroviteljstvom Ministarstva inostranih poslova Republike Češke. To je ujedno i promocija češke zajednice u Srbiji kroz jačanje međunacionalnog poverenja kod mladih. U pomenutom karavanu bicikle je vozilo 79 učesnika, kako članovi Škole Plus, učenici, nastavnici i roditelji, tako i saradnici od 7 do 77 godina. Na aktivnostima u Češkom selu bilo je prisutno preko 100 zainteresovanih prijatelja svih uzrasta. Nakon dolaska u Češko selo i predaha od vožnje, realizovano je nekoliko radionica na letnjoj pozornici ispred muzeja. Pošto je ova tradicionalna manifestacija ima i edukativni karakter, učiteljica češkog jezika Ilona Kirhernova bila je zadužena za nezvaničnu himnu češkog autora Jaromira Nohavice pod nazivom Ciklistika. Pevalo se na oba jezika. Usledila je dodela nagrada i zahvalnica za sve one koji su dali veliki doprinos promociji sporta za sve iz svih starosti kategorija. Posle ručka i predaha nastavila su se kreativne radionice na otvorenom kako bi motivisali decu i omladinu da koriste što češće vožnju biciklom. U popodnevnim časovima karavan se vratio istim putem nazad za Belu crkvu uz policijsku pratnju i redare koji su brinuli o bezbednosti svih učesnika. Ovo je već peta godina zaredom kako Škola Plus promoviše češku kulturu i sport. Cilj manifestacije je međusobno upoznavanje učesnika, pripadnika različitih nacionalnosti, kako bi prevazišli kulturološke i jezičke razlike, te promocija vrednosti koje su od značaja za kulturni identitet Čeha u Srbiji. Bila je ovo Hronika nacionalnih manjina. Podsećamo vas da nas možete pratiti na televiziji Pink 3 svake srede od 17 časova i 30 minuta i u repriznom terminu četvrtkom od 15 časova. Do sledeće emisije srdečno vas pozdravljamo.